200 dinara. I 250 dinara. Jelkne me skoro kao jelka ruži upiš. 200 dinara. Ovdje ima i sekcija kozmetike. A, račun je bio dinara. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Iće, ja sam Mila. Dobrodošli u naš novi video. Danas idemo na jedno jako zanimljivo mjesto, a to je Srpski AliExpress. To je prodavnica u kojoj su stvari bukvalno za džabe, kako pričaju na internetu, i može da se nađe mnogo zanimljivih džidžabidža, otprilike kao jeftini Kinezi. Tako da idemo tamo da nađemo još neke ukrase za stan, da nađemo šta god nam se svidi zanimljivo. I krećemo. Ajmo Rambo, ajmo. Javljamo vam se iz kola. Uzme pa, pocepam pancijera, tata, pravim se luda. Jel idemo? Koga danas robijaš, vuče kuglu za sobom. Mila? Ko je zbog jedne mesta u drugu? Pošli smo bukvalno evo ga ovde. I ljudi, stigli smo na lokaciju, parkirali smo se, ovo vam je bukvalno kod McDonald'sa, tako da imate i parking, i sada ulazimo da vidimo šta to možemo da nađemo za male pare. To je to. Snimamo! Zabranjen je ulaz psićima, tako da naša Mila, iako divna, ne može da uđe unutra. I Andrej čuvar pasa. Ostaje sa dadiljom. Andrej dadilje, evo možete do kola. Pa idemo da vidimo šta to tamo ima, toliko bitno i važno. I evo ga, tako se zove naša lokacija, evo ga tamo ulaz. Kako ti se čini na prvi? Ma, strašno, sad znam šta anksioznost, ogromna je gužba. A mi nosimo kameru, da. Ja vidim stvarno. Ulazimo i otprilike ne znam čemu da se nadam. Uzimam portbook. Ovo je sprej, onaj bijeli koji nama treba. Košta 200 dinara ovoliko pakovanja. Kod onih Kineza je 350, bilo duplo manje. Gdje jeste jeftinije? Evo samo da vidite otprilike kako izgleda. Sad ću da vidim, ok, ovdje ima šminka, ali me zanima da li ima, samo molim te. Šta šminke? Essence. Ali essence. Excese. Excese. Maskara. Ti pa mislite da mi oče na ovaj kada ste. Da li bih mu... Želi da uzme viklere. Koje koštaju, izvinite, 150 dinara koštaju vikleri. Je to puno? Ne, mislim, meni ovo nedole kao da je puno, a? Evo ti vikleri. Pansable. Masaže za... 200 dinara. Inače, da znate, ovo možete da koristite da stimulišete malo cirkulaciju i može zapravo da pomogne malo da vam poraste brže kosa, tako da, eto, da vam se prokrvi dlak. E, da vidimo SPF, koliko košta. SPF, 65 plus SPF, znači to nije SPF faktor 50, nego 65. I cena? 200 dinara. 200 dinara, SPF za 200 dinara. Uzmi da isprobaš, da oceniš, ajde. Ma, da li, ne bih mogao. Ma, nema šance, da li si ti normalno? E, stigli smo do mog omiljenog dela, treba mi nova maska za telefon. I sada da pokušamo da pronađemo. Tražim sada za moj 14 Pro, evo ga iPhone-u. Samsung S23 Ultra, uskoro S24. Ili kako god se bude zva. Ja ne mogu da naći. Jesi zato došao ovdje? Ne, došao sam da uzmem što više džidžabidža i da vidimo da li je zaista toliko jeftino. Jest. Ljudi, našao sam masku za moj iPhone. Koliko košta? 300 dinara. Kod svaki Kinez. A? Kod svaki Kinez je toliko. Jes. Ja sam našao za svoj, košta isto 300 dinara. Uzit ću ja. Se čini ovo. Pa nije ta zelena boja koju ti inače otiš. Lazar planira da kupimo memorijsku karticu ovdje, tako da gotovo je kraj vlogovima, sve će da nestane svi materijali i planira i punjač, tako da i naš stan će da nestane kad sve bukne u vas. A i nestaće i kontent na TikToku i na svim drugim platformama jer će crći telefon. Da, otprilike stalak za kola, odmah. Ovo je 800 dinara, što kao kažem nije skupo. Nije puno, bukvalno je 3.500. To kažem, bukvalno je ili duplo, od Kineza je jeftinije sigurno 30-40%. Jel da? Za sada, koliko smo vidjeli. Imaš evo i zaštitno staklo, zaštitna stakla 300 dinara, na primjer. Ovo je stvarno jako jeftino, mi se vraćamo pune korpe, to ti je jasno. Ovo što nama fali dosta ukrasani jelci, jelkne me skoro kao jelka ruži upiš. Sad ćemo da nađe, pokušamo da nađemo još nekih ukrasa. Pored toga što je jeftino, ima svašta zanimljivo i drugačije realno. To je generalno ono što smo svi voljeli kod Kineza. Kad odete kod Kineza, ima milion džidžabidža, e ovdje imate sve to isto, još više za manje pare. Kao Aleksandar Prijević, ono voli se kod Kineza. Da. Pa bolje mi kod Kineza nego u Dioru, brže izađemo. Božavam tu njenu izjavu kad je rekla što voli kod Kineza da ide. Ovo je Lazar. To nam je dobro za tamo pored slike. Zašto ne razmišljamo malo i o dekoraciji novogodišnjoj, da tipa uzmemo neke navake za jastuke? Nešto, a? Ajde, pa tamo je Lazar dobro. Pa dobro, izvini, 3020. Pa to nije puno, za vazu, a? A? Dobro, da. 3200, boga mi jeste malo više. Čašice za rakiju, sa rakijom. Volim momke koji piju rakiju.
Da li se vi sećate ovih pepeljara od pre 100 godina? To student medicine uzima. 150 dinara. Jednogodišnje šolje, nemamo ni jednu. Ja mislim da tvoj ADHD će ovde da eksplodira. Znači ti, mi šetamo i ti sastaneš na svakoj sekundi. Znači ja bukvalno fizički više ne mogu. Mislim da je ovo moj omiljeni video do sada, ja ću da potrošim sve. Ovde sve. 180 dinara, ova velika šolja. Mi nemamo mesta za šolje, snimit ću kad dolađemo u stan. Mi fizički nemamo više mesta za suđe. To je samo tvoja percepcija. Uzmem bar 3 šolje. Bar 3 šolje? Dve šolje, čovječ. Šta ti je bre za topli kakao koji nikad ne pijemo, ali... Što je ovo, le? Šta nama generalno fali od tanjira? Nama nešto fali od tanjira. Nama fale duboki tanjir. Ali ovo je 500 dinara. Nama fale mali tanjir. Pogledajte, molim vas, sve ovo za kolače od 280 dinara. Čabe. Evo, sad ćemo primjer ovo. Koliko smo platili? 150 dinara je ovde. Tamo je bilo fazon oko 300. Bukvalno sve duplo jeftinije. Ju? Koliko to recimo košta? 5700. Skupo. Neke stvari specifične su jako skupe, a neke su kao jako jeftine. To nije ima ovakve papuče, ne znam što propušta. Danas ovo sve fencera, ja gledam nekih Hugo Boss papuče da kupim drugu, a ovo su bre prave papuče, 500 dinara, greju. I onda još onako kad se oznoji noga u njima, kada krene proleće, znaš, pa onako se izližu iznutra. E, ja ovo uzimam. Ti bi se u ovome ugušio sigurno? Da, ja ovo nikad ne znam. Koliko onda kupim u pljasku? 450 dinara. To je ništa. Nije puno uopšte. Dobro, ovde smo prošli, rekli smo da ćemo da uzmemo pljosku iz fore, Andrej. Daj pljosku. Andrej mi uvek tražio pljosku, tako da ću sad dobiti jednu košta 350 dinara. Ozbiljno ćemo polomiti ako tako nastaviš. Inače vam ne mogu da opišem po kojoj gužvi mi snimamo. Ovo je pre neprijatno. Je ovo dobro, a? Kao lollipop, ali možda se zakači. Šta je to? Lollipop. Rizalica, Lazara je lollipop. Vidiš, možda se obesi. Gde se to sad? Ne jel? Ali ne, nama se neće uklopiti, nama je sve beže belo. Da. Nama treba jedna cediljka da Lazara propustimo kroz to da ga špagetijamo. Pa gde? Ali ovo velika cediljka, nama treba ona mala, mala. Hoću da uzmem ovo. Da. Nešto od ovog će meni trebati sve. Ti da uzmeš, ti ne uzeš u kuhinu. Ne, za palačinke. Se flipla. Ima mnogo, mnogo zanimljivih stvari, na primjer ovo. Kao za pomfrit da se servira u tome i tako dalje. Neprijatno pravim se, zašto me gledaju radnici. E, ulazim u sekciju za sahranu. Kao što možete vidjeti, ovdje možete kupiti cveće za sahranu. Ima sve, da ima rade šta da krka. Ja bi se iznervirao kad bi me vidio da nosim kući ovaj bambus. Naravno, da bi se iznervirao, leteli biste i ti bambus iz kola. Čak mrzim veštačko cveće, imamo ga u kući, zašto nam umire ovo prirodno. Ali ne volim veštačko cveće. Daje neku mrtvu energiju, što bi rekla Danica. Šta vam mama planira da kupi? Sekcija za TikToker. Ovo. E, to je dobro. O, jako dobro, tipa. Jako i sam te napljuo, sada se kažem, to je dobro. To nama treba. Ovo ide jače. Da, ali slabo je to. To je slabo. Ali ne može se pojače, ne? O, to na sunčevu energiju. Imali smo nešto na sličan fazon i ovo je baš dosta sijalo, ali tipa ovdje sada ne obećava. To će sve da eksplodira. To je za Milo. Za Milo, jao, za pse. Ovo što je ova ružna igračka, inače bi je... Hajde da je uzmemo nešto što se vuče, jer je sad krenula da grize, to je sad nova faza da je krenula da grize sve. A ne grize namešte, nemoj da je kudiš. Ne, grize namešte, ovo je za lopticu, ovo je baš kao, na primjer, za košarku, kad je budemo vodili. Daj nešto, šta možemo da kupimo? Stani, hoće mi je... Baš ovo kanap. Kanap? Evo ih, ne, to je povodac. O. Nešto mi je to kao da će se udavi, da će da zvuče ovo da se udavi. A ovo? Oštro je, oštro je. Daj ovo da kupimo, da te skupimo Lazara u ovoj, da te bacimo. To je skupljaš za govna. Skupljaš za govna? Pa za to tebe. To je za mački. Funny you, funny, e, ovo. Se to meni, nešto delo je otrovno. I delo mi bljak malo. Čisto da znate cene, sad ću vam čitati, 400 dinara. Nije malo, 400 dinara, ali imajte u vidu, uvek su te stvari za pse skuplje. 590 dinara, skupe su ove stvari. Lazare, bi pristao za 1000 evra da ti stavim povodac ovde i da te vučemo kroz zadnje za 1000 evra? Pristao bih i za manje. Ao, pa znate da Lazar kupuje kola, pa ovo on treba za volan da uzme. Ovo što nije kao faktor sprnje sada. Meni ovo djelo je kao esencija mene. Zamislite mene ovako. Uvivaj, uvivaj! Jesmo rekli kojim kolima? Nismo. Pa ima da ti bre napravimo praga stari baterska kola, zar ne? Jaj! Raznos! Došli smo do sekcije sa kostimima i samo molim vas pogledajte kako mi je krivo što tipa za noć veštica nisam došao ovde nego sam se izbrukao i napravio tipa najveći mim na internetu da sam izgledao kao Adam Adaktar, mislim tipa blam života, a ja sam bukvalno imao priliku da evo budem Snežana, Pepeljuga, policajac, bez majice onako seksi, kao da budem džavo. Pa mi kažu da sam džavo. Evo ih ukrasi zapravo.
zapravo. Vaše visočanst, kraljice Kleopatra. King Viserys of House Targaryen, the first of his name. I kakve ukrasi imaju? 180 dinara ovo. Pogledaj kako je dobro. Jako je lepo, nama treba i neki kupi tako lepo. Vidi ovo. Baš su zanimljivi, ajde da uzmem kupite. Da, aj to sve naravno. Stvarno ima ukrasa i lepih i puno i raznovrsnih. Samo da vidimo cene, recimo ovo je 250 dinara. Ovo sve je 200 dinara, što je opet jeftinije. Sad ne znam, evo ti, bukvalno ono odluči se. Ovo košta 200 dinara ova zemlja. Molim? Ne, Mić, ovo je 1390 dinara. Pisao je 200. A, na ovom je pisao 200. Nego tvoj ADHD povezu su uputno. Da. Ovo je 400 dinara, da. To je okej okay cena. To je ovo. Daj, vam neke kugle nema još fale, bre. Razda nam jelka, ne znaš koga nama treba još ukrasa. Pošto je velika gužva, mnogo deca, svi gledaju u nas, tako da ćemo snimiti kad dođemo kući koje smo ukrase kupili. Vidimo se posle. Ljudi, posle previše čekanja, račun je bio 4300 dinara i realno nije malo. Mi jesmo uzeli veliku kesu, ali nije baš toliko jeftino koliko pričaju. Glavno su cene kao kod Kineza na kraju kad izvrtite. Nešto je skuplje, zavisi šta uzimate. U kraju mu dođe na isto. Čak mislim da postoje neki Kinezi koji imaju mnogo bolju ponudu, recimo ukrasa, nego ovde. Idemo da kupimo nešto da jedemo i onda idemo negde drugde. Stigli smo do kola. Prvo što ulazim jeste da jedem jer se tresem od gladi. Praše mi je! Gde ste vi, a? Hello! Pa malo jeste, iskreno. Koga briga. I ljudi, stigli smo u stan i sad ćemo pokazati šta smo tu uzeli za 4300 dinara mojih para. Tvoji dao sam ti odmah bre u kešu. To se nije vidjelo na kameru, znači nije se desilo. Uzeli smo ove ovako kao grančice koje ćemo udenuti u jelku. Jedna je 250 dinara, samo znam što uopšte nije skupo, pa drugim košti oko 500-600. 250 dinara cena ovoga. 180 dinara cena svakog od ovih ukrasa pojedinačno. 450. Aha, ovo je 450, ovo je 180, ova je 180, ova je 180. Tamo ćemo moći jednostranu jelke da popunimo. Uzeli smo ovo za picu kada budemo pravili picu. Špatulu za okretanje palačinke. To je izgleda kao mistrija, ono za zidu. Uzeo sam viklera, 50 dinara. Ostaj da! Uzeli smo sprej da imamo da popriskamo jelku, da? Da, što si zabao. Glitching! Šoljem? 180 dinara. Andrej, ovo je za tebe, dođe viš. Uzeli smo i Andreju nešto, znam da ćemo se svidjeti. Sedi, tvoj oči. Evo, za tebe. Pljoska! Daaa! Genijalno, hvala vam puno. Eto, Andrej, da imaš na smenama pre nego što perišeš ljude. I to je to, sad ćemo dokitimo jelku. Sada ćemo malo da uzmemo ovaj sprej i da poprskamo jelku čisto da je damo. Gle, ovo. Kako izgleda dobro, stvarno kao. Ajde, da još nekom pokaži. Gledaj ovde. E, ali stvarno radi. Oni od prošle što smo uzeli kod Kineza je bio, radio je možda 3-4 šprica i to je to. Bukvalno nismo, evo, mogli da završimo sve ove ovde. E, mnogo je bolje tako jel, tim belim. Trebalo je još tih da uzmemo. Izgleda nekako magično. Da. Božićnije. Tako da, eto, savjet, uzmite ovaj sprejić. Da ljudi ne bi izašli, ovde će prekinuti snimak. I ljudi, samo želim da vam pokažem kako jelka sada izgleda. Mnogo, mnogo bolje. Znači, bukvalno kupite ovaj sprej. Ako ćete nešto uzeti iz ovog videa, uzmite sprej koji košta 200 dinara. Pogledajte kako jelka izgleda lepše. Dosta makri se čo... I ljudi, još jednom za kraj videa da iskomentarišemo kako nam se svidjela ova kineska prodavnica i da li je zaista zamena za AliExpress. Nije zamena za AliExpress, nije. Nije zamena zato što nisu zaista stvari toliko džabe, ali postoje neke stvari koje su nas iznenadile koliko su jeftine, tako da mislim da kad bismo više kopali, još više bismo se iznenadili. Da, i kod svih Kineza maske 300 dinara, ti to ne znaš, ja znam kupo sam. Aha. Maske, znači tako, a na AliExpressu ta tvoja bi koštala 50 cent. 50 dinara, da. Nije baš zamena za AliExpress, ali vidim da jeste jeftinije od ostalih Kineza, tako da ako ste nekad u prolazu svratite, nemoj da koristiš to i da vadiš, ne volim hladna oružja u ovom stanu, pogotovo ne u mojoj blizini. I to bi bilo to ljudi za ovaj video, sljedeći video nam je Pijama Party. Spremite se, subscribeujte jer sutra u 1 izlazi taj video sa nekim influencerima koji su vam vrlo dobro poznati, tako da eto, vidimo se sutra u 1, zapratite nas ako već niste i to je to, ljubimo vas.